Simba. Vad är det? Kom några. Kom du. Smaak dus. Koyot. Jakby moje guzi. Još od narkoze malo ošamuđene. Ne skakat, polako. Nema ovom ko da nije ništa bilo. Ko da mu da oprostiš, dole mu ona nisu ništa radili, ali ona je još ošamuđena. Kod je se ovo? Čist. Nej, Simba, siđi dole, siđi Simba. On se već penje, njemu ništa ko da nije bilo. Hajde dole siđi. Hajde, polako. Evo i peški ste bacili, mokar peški. Ne mere se penja, sve uklonila. Nema penjanja, ni drveta, ni ništa. Ne, tako. Malo mokrog peškira, malo lufta. Grijanje vruće. Kamo nola? On skače, ko da mu ništa nije bilo. Mora se čuvat par dana, ne mereš ti to zavezat. A kud ćeš dole, siđi, Simba, nein, Simba. Da sin, siđi dole, de. Kom, hajde, piš. Kud ćeš, bolam? Pa kud ćeš? Ko skrenu? Nigdje on mira nema. Ona još ošamućena. Kad ide tegli se. Obukli je ko kostim na nju, da ne bi došla do rani na stomaku. Jo. Hajde, cura mame, hajde. Još ko ošamućena. Hajde još. Ne smiju ništa jest, jučer nisu, jer danas ne smiju ništa jest. Da ne povratile da narkoze. Najviše mi je žao, leti na vodu, traže hranu. A ne smiješ im da danas ništa. Ona jedva se obuče neobično ovaj kostim na njoj. Obuku tako da ne bi došla do rani. Zavukla su paketić. Pusti, ne diraj, pusti. Viš? Oni ko da nisu ništa radili. Ma ko si tu cure?